ja već osjećam šta znači kada ti se baš ne ide toliko na probu taj dan ili nešto te ne pokreće odavde da izađeš da uradiš to što treba, ali onda se nekako setim gde sam počeo, kako sam počeo, šta za mene to tačno znači, obronim to sebi osjećanja, mislim da mi je Dadov mnogo u tome pomogao da shvatim šta mi to znači, tako da istrpim tu energiju iz sebe.